prilikom želim da pozdravim sve prisutne, da čestitam novu godinu i nastupujuće praznike, naravno Božić i sve to, tako? I da se zahvalim na odazivu kako bi obeležili ovaj jubilej, dve decenije postojanja kluba. Naime, pre 20 godina grupa mladih ljudi entuzijasta se odvažili i oformili su odbojkaški klub Pirot. Tih 20 godina klub je imao uspona i padova, shodno svojim mogućnostima, kao i svi sportski kolektivi u Pirotu. I odbojkaški klub deli sudbinu odliva dece zbog nastavka školovanja u univerzitetskim centrima. Međutim, uspevamo da održimo kontinuitet takmičenja i da, naravno, obogaćujemo ekipu sa mladim ljudima spremnim da se takmiče u svim takmičenjima rano. Ovom prilikom želim da se zahvalim gradu Pirotu, gradonačelniku Vladanu Vasiću, zbog toga što ima razumevanje za sve sportske kolektive. Da, čekaj dalje. A sportsku centru Pirot, koji izuzetno dobro radi na organizaciji takmičenja.